Pa ljudi, dobrodošli još jedan vlog, nije me dugo bilo, ali vidjet ćete i zašto. Evo ovako, danas imamo jednu tešku odluku, da li da idemo autom ili motorom. Obzirom da je napolju prelepo vreme, idemo motorom, tako da ništa, ajmo polako, vidjet ćete gdje to idem i šta radim. Zanemarite ove kutije ovdje, to je jedan od razloga zašto mi nije bilo dugo na YouTube-u, ali o tome ćemo malo kasnije. E ljudi, evo, ovo je jedan od mojih snova kada sam došao u Ameriku i kad sam vidio ovo mjesto, ono, bukvalno sam zaljubio ovo mjesto. I vidio sam ovdje par parkirnih motora, ovako, Ducatija i tako nekih zajebanih motora i ljudi dođu, parkiraju motor tu i onda odu lepo na čamac i uživaju na čamcu. Napokon, posle 8 godina, upravo sam uspio da ostvarim jedan od svojih snova i nadam se da će da ostane tako i dalje. Evo ga i naš novi čamac, pričat ćemo već u nekom drugom vlogu malo o ovome, ali eto, to je to. Još uvijek nije potonuo, to je dobro. Odlično. Pozdrav ljudi, evo ovako, šta sam počeo da pričam, znači, jedan od mojih snova upravo se danas ispunio i bukvalno mi je trebalo eto 8 godina da ostvarim ovaj san. Pre jedno 7-8 godina, to jest pa ja kažemo 7 godina sam prvi put došao u Kirkland ovdje. Pošto prvi godinu dana nisam mnogo istraživao ovu eriju, ali pre 7 godina sam znači došao u Kirkland i sećam se znači prvi put kad sam vidio ovo mjesto, bukvalno se zaljubio, zato što bukvalno je to kao neki mali gradić na vodi, gdje ono ima masa dobrih automobila, masa belaca iz Europe i tako dalje, koji ono, neprave jednostavno, nema nikakvih sranja ovdje, nema kriminala, nema ničega, što je vrlo retko u Americi, znači svaki grad je pun kriminala, međutim, ovo je malo mjesto pored grada, bukvalno 3 minuta od Bellevue-a, koje, kažem, na vodi i prelepo je. Uglavnom,
Sećam sam se zaljubio bukvalno u ovo mesto i da kad sam video ljude ovde kako uživaju na čamcima, je to preko dana, preko leta, odmah sam poželao da imam svoj čamac, što se ostvarilo godinu dana kasnije gde sam kupio moj prvi čamac i upravo ostvario taj jedan san. Međutim, uvek težim ka nečemu boljem i višem i sećam se jednog leta kad smo dolazili ovde na marinu, video sam belog Ducatija parkiranog, bukvalno nema 3 minuta odavde, znači mogu da vidim odavde motor. Lik je došao sa Ducatijem belim, imao je čamac parkiran ovde u marini, znači sa motora pravo na čamac i na vodu. I to mi nekako ono uvek ostalo urezano u sećanje, rekao sam sebi da jednog dana moram da kupim čamac, da dođem motorom ovde i da odem na čamac koji je već u vodi parkiran. Tako da danas se taj san ostvario i presećan sam iskreno, znači predobar osjećaj da ono ovako nešto sebi mogu da priuštim i da jednostavno uživam. E ljudi, ajde pričamo sad malo o tome što mi nije bilo dugo i šta sam to radio, čime sam se bavio, zašto nisam snimao za YouTube, ali ajde samo da zgrabim prvo piće pa ću onda da pričam šta i kako. E ljudi, ovako, znači šta se sve događalo umeđu vremenu i zašto nisam snimao za YouTube i tako dalje, tako dalje. Ništa, pa u suštini prvi razlog je to što nije bilo nekog dobrog vremena ovde u Seattlu da se snima, zato što je, ono, ponavljam, mislim da sam to pomenuo u nekim od prethodnih vlogova, pada dosta kiše. I kad pada dosta kiše, bukvalno nemate šta radite osim da blejte ono u kući i snimate nešto iz garaže i tako dalje, međutim ja nemam nikakav auto koji nešto kao modifikujem tu, nešto budžim, tako da to odmah ispalo iz priče. Trebao sam snimam možda menjanje ulja na motoru, međutim nisam ni to čak uradio još uvek, zato što je prethodni vlasnik promenio ulje pre jedno 1500 milja, tako da mislim da ne treba još uvek. Ali u suštini manje više nije bilo ničeg zanimljivog da se snima. Trebao sam da idem na planinu da skijam, međutim nismo otišli ove godine uopšte. To je bio jedan od razloga zašto nisam snimao ništa sa Audijem u sedmicu, međutim obećao sam nekim od vas da ću raditi review auta, pogotovo kad budem išao na planinu, međutim ništa od toga. Jebote, ovo moja bova u vodi, nadam se da nije. Nije, dobro je. E sad, znači ljudi, šta ste da kažem, znači pored toga što nije bilo kontenta za snimanje i to, jednostavno počeo je limo biznis da bude užasno, užasno busy, a bilo je mnogo posla, bilo je baš jedno počela sezona ono brutalno, tako da sam zapeo da radim kao konj, zato što ovde u Americi se sprema baš ozbiljna kriza, mislim verujem da i u Evropi tako, ali ovde u Americi baš ono ne deluje da će bude dobro. I zbog toga sam ono uzeo da radim što više mogu, da sačuvam što više mogu para, tačnije, jer bukvalno ono sve se raspada, mnogo nekih kompanija otpušta ljude i tako dalje i tako dalje. A sad, šta to znači? Znači, ovaj biznis u kom sam ja je dobar kada je sve dobro, znači kada zemlja funkcioniše savršeno, kada ekonomija funkcioniše savršeno, ljudi putuju, koriste luksuzne servise i tako dalje. Međutim, kad udari kriza, masa ovih tech kompanija nastoji da otpusti ljude, što se sad upravo dešava, i da smanje troškove, znači da smanje putovanja koliko god mogu, da jednostavno smanje troškove, znači sad samim tim što će da smanje putovanja, samim tim neće više koristiti limo servis. Što je ono očekivano u suštini, to su neki ciklusi kroz koje Amerika prolazi kroz to svakih 10 godina otprilike, znači usponi padovi, ekonomija je išla savršeno za vreme Trumpa, i onda kada je izabran ovaj majmun Biden, onda je sve otišlo u kurac i to je to. Da ne dužimo puno priču s tim, znači jednostavno morao sam da radim kao konj i nisam mogao da snimam ništa. Drugi razlog je to što sam rešio da imam više izvora prihoda u slučaju da limo biznis nestane. Sad, počeo sam dosta da tradujem u poslednje vreme, samim tim to znači da moram da budem budan noću. Znači danju radim, bukvalno ono, vozim ljude, a noću moram da tradujem, zato što živim u takvoj vremenskoj zoni gde meni se London market otvara oko ponoći ili u 1 ujutru. Tako da ja svaku noć oko već 10-11 moram da bukvalno budem na kompjuteru da analiziram market i da onda, bože zdravlja, uhvatim neki trade negde oko 1-2 ujutru. I onda da ustanem ponovo ujutru i da radim. I tako u krug, tako da baš sam ono bio izmoren, jedva sam spavao.
I na sve to sam počeo još jednu stvar, mnogo sam u posljednje vrijeme istraživao stvari vezane za dropshipping. I sad, šta sam zaključio, znači dropshipping je u suštini mnogo dobra stvar i realno može da bude mnogo profitabilna stvar iz razloga što imate realno preko Amazona, imate pristup znači ozbiljnoj količini ljudi, potrošača, znači kupaca i samim tim šta god da prodajete realno može da bude ultra profitabilno ako je produkt popularan. Međutim, naišao sam na problem koji o kom svi pričaju, a to je da kod dropshippinga jednostavno nikako ne možete da imate jedan produkt i da se oslonite na to i da kako se zove to vam bude profitabilno, zato što je konkurencija velika. Znači vi recimo odete i nađete u Kini neki zanimljiv produkt i krenete da ga prodajete, međutim ako taj produkt popularan i drugi prodavci, znači drugi dropshipperi će da nađu taj isti produkt da ga prodaju isto na Amazonu i onda već u tom trenutku gubite volijum, znači kupaca, znači količinu kupaca i non stop morate tražiti neki novi zanimljiv produkt, znači svakih mjesec do dva morate tražiti nešto novo. Bar sam ja tako zaključio iz kakvih priča sa YouTube-a i tako dalje i tako dalje. Ja sam se odlučio za jedan malo drugačiji korak. Videli ste možda u nekom od prethodnih vlogova, pogotovo s motorom, ako se ne varam, da volim da nosim one trenerke, ne znam da ste čuli za brand Essentials, popularan je, verujem da je popularan u Europi. Međutim, šta mi je zadržalo kod tog brenda je to što košta nenormalno mnogo, znači ne može niko da me ubedi da jedna trenerka košta i do 300-400 dolara. Tako da tu sam se malo iznervirao, ali sam video također veliki potencijal da jednostavno ja uđem u taj biznis. Doduše, ja nisam popularan, međutim koliko puta mi se desilo da preko Instagrama recimo iskoči mi neki ad, znači neka reklama i čim mi se svidi produkt, ja odmah odem i kupim ga. E sad, tu sam skapirao da mogu na taj način da recimo ispromovišem svoj clothing brand, znači svoj neku trenerku koju budem napravio i da jednostavno na taj način privučem kupce godinama, znači mjesecima, nije ni bitno, ne očekujem da će taj brand i taj produkt biti popularan odmah i profitabilan, međutim, za mene je to bio zanimljiv projekat i odlučio sam se da napravim svoju trenerku. E sad, cijelu tu proceduru, znači uopšte nisam bio upoznat sa procedurom kako to sve ide, kako funkcioniše, znači morao sam prvo da nađem proizvođače u Kini i onda sam sa masu nekih proizvođača pričao i gde sam im poslao znači moj dizajn, posle par dana su mi odgovorili, rekli da je moguće i trenerke su stigle pre dva dana ako se ne varam, znači 9 kutija gde kažem, cijena je bila dobra i definitivno mogu da je prodam po nabavnoj ceni, međutim, mislim da odnos cene i nabavne cene i prodajne cene mora bude 1:3 da bi jednostavno mogli da reinvestirate, da imate neki profit i tako dalje, tako dalje. Javio mi se Denis malo pre, njega ste već vidjeli u vlogu, ako se ne varam, kad sam išao za Portland, za Oregon. To je ne za Portland, za Cannon Beach, tako da će on sada dođe napokon na čamac, malo da blejmo. Bio je bolestan pa nećemo ići na vodu, ali aj bar malo se družimo. Tako da eto ljudi, to su neki razlozi zašto nisam znači, bio aktivan na YouTube-u, međutim sad ću ja malo usporiti i počet ću ponovo da snimam i tako dalje i tako dalje. Denis je napokon stigao. Ovdje brate, ovdje. Ajde jevati, šta si se zbunio, ko da ti je prvi put? Šta ima? Dobar. Pa živ sam, brate. Živ si. Voli te ovo. Živ sam, imam što. Ajoj. Evo, snimam, brate, vlog. Sedi ovdje dole, brate, ako ćeš. Vam se nasloniš lepo na to, brate. Snijam malo vlog, brate, ljudima. Javi se. Već te znaju iz ovog... Kad smo išli u Oregon dole, kad smo išli u Cannon Beach. Šta kažeš, bio si bolestan? Dobro, kako bilo u Miami? Ekstra je 3, koliko 4-5 dana smo. Vrhunski. Pozdrav ljudi, drugi dan snimanja, onaj dan ko što ste vidjeli, znači došao je Denis, tako da sam prekinuo snimanje i došli su posle još neki drugari se pojavili tako negdje oko 7 ili 8 uveče, tako da smo bleli do kasnu noć,
kad kažem do kasnu noć, ovdje dan traje do 9.30, bukvalno, tako da se još vidi i ovaj, onda smo gledali negdje do 10 dok se nije smrklo i onda otišli kući. Uglavnom, ajde da nastavim priču vezanu za vlog i za neke ciljeve ove godine. Znači, šta je sad cilj za ovu godinu što se tiče YouTube-a? Definitivno ću snimiti, pa je sigurno 5-6 motovlogova, nadam se da će biti nekih zanimljivih destinacija, pošto sam upoznao neke ljude sa motorima, tako da pokušavamo da se organizujemo, da odemo na neke zanimljive destinacije i nekim ovaj, sporednim putevima, ne da vozimo na autoputu, tako da će biti dosta nekog zanimljivog kontenta što se tiče toga, da snimamo malo i ovaj, kako ću snimiti sad ovaj novi motovlog, znači, ko što ste vidjeli, prošle godine sam pokušao da snimim motovlog, međutim nije bilo nešto uspešno, malo sam kuburio sa nekim kamerama i nekom mojom vizijom, kako sam to ovaj, pokušavao da realizujem i sve to, ali međutim ove godine ću definitivno poboljšati, znači, motovlog dosta. Šta to znači? Znači, gledam da kupim Insta360 kameru, ne znam da li neko upoznat s tom kamerom, međutim, ovaj, ta kamera je bila problem svih ovih godina zato što je rezolucija bila katastrofa loša. E sad, pojavila se relativno nova kamera na marketu koja ima jedan senzor od 1 inča, tako da je kvalitet slike dosta poboljšan, ali kamera međutim nije toliko jeftina kamera, ja mislim nekih 800 ili čak $900. Međutim, ajde, zato me nije bilo na YouTube-u, radio sam kao konj da bi mogao sve ove stvari nekako da priuštim i da realizujem i da evo sedim sad ovdje na čamcu i da kenjam za YouTube. Ovaj, uglavnom, kupit ću tu kameru, ta kamera će moći da snima, ko što i sama reč kaže, 360, znači 360 stepeni i ono svuda okolo, tako da ću staviti na rezervoar da može da snima i mene dok vozim i napred i bočno šta se dešava. I onda ovaj, ću imati onu kameru, akcijnu kamericu malu. Vidjeli ste snimak na početku ovog vloga ovaj, sa te kamere, kako izgleda. Tako da će ta kamera biti zakačena za kacigu, tako da ću moći da ono, okrećem glavu i da pričam. I sa tom kamerom će biti povezan mikrofon koji će da stoji u kacigi. Tako da mislim da taj setup će biti ono vrhunski i da ga neću menjati dugo, dugo vremena. Ako sve to ispadne kako treba, verujem da hoće. I ovaj, šta je još plan? Pa nemam pojma, nadam se da će biti nekih lepših momenata, nekih putovanja, morat ću da idem uskoro za Chicago. Šta se u suštini dešava sad, znači Đole treba da dođe iz Kalifornije ove godine i najavio je da će doći između 12. i 18. juna, što je sad za nekih 12-15 dana. Ovaj, tako da ostaću ovdje, definitivno sačekam njega da se malo družimo, možda snimimo neki vlog zajedno, možda ne znam kako će biti raspoložen, da li će imati vremena. Pokušat ćemo malo da odemo i na vodu. Uglavnom, čekam njega da dođe i posle toga gledam da idem za Chicago. Znači, moram da idemo za Chicago. Zašto? Zato što mi je istekao srpski pasoš. Snimit ću vlog iz Chicaga, definitivno. I celu neku proceduru vađenja pasoša za neke ljude koje to možda interesuje, koji bi trebali to da rade u nekoj skoroj budućnosti. Čisto da vide proceduru kako se to radi, na koji način. Da vam pokušam da prenesem to neko iskustvo. Pošto je to moj prvi put da radim u Americi od kad sam došao u Ameriku. Šta još? Već smo bukirali karte za Dubai u oktobar. Sredinom oktobra putujemo za Dubai, tako da će to biti jedan vrhunski vlog, nadam se. Za to ću se naoružati sa još možda nekom kamerom. I ovaj, jedva čekam iskreno, tamo će da bude ludnica. I to je to u suštini, ali idem sa ženom na odmor, tako da bit će i ona u nekim klipovima, pretpostavljam. Tako da, eto, jedva čekam to da radim ove godine. Šta još, nemam pojma, bit će tu još nekih sigurno zanimljivih stvari. Ne volim ništa da planiram puno, ovo su neke stvari koje su kao donekle isplanirane. Sve ostalo će da bude nešto spontano iz mog života, nešto možda s posla opet, ili kažem, ako budete imali neke ove ideje o čemu bih snimao, ovaj, pišite. Da ne zaboravim, izvinjavam se, znači, obećao sam svima vama da će biti neki moj životna priča, u suštini kako sam došao u Ameriku, na koji način. Nisam smeo da snimam sve to dok se sve nije realizovalo zbog moje advokatice itd., ali sad bi već mogao da podelim priču s vama, tako da je to definitivno jedan od sljedećih videa koji ću da snimim. I snimit ću neku moju priču sa početka ovaj, dok sam vozio kamion. Trenutno sam kupio, napokon sam uspio da nađem punjač za moj stari laptop koji nigdje nisam mogao da nađem. Tako da trebao bi da stigne ovih dana i ako uspem, ako se laptop upali, ako je hard disk još uvek u nekom normalnom stanju da sačuvam sav taj materijal koji imam tamo, a ja dočekam eto da izeditujem taj vlog i da vam eto pokažem neku moju životnu priču, pogotovo taj deo vezan za kamione.
A, eto, to je to u suštini, da vas ne davim puno. Nadam se da će vam se svidjeti sve ovo što ću snimati u narednom periodu i eto, vidimo se u nekom drugom vlogu. Pozdrav, Dik, ćao!